Kakav savjet tu Rodoljubu može da vam da? Spoljni efekti, migavci, jeftin očak kolega. Jedno veče neko reče, niko nema ništa preče nego što je dom, trči domu svom. Ako nekad budeš igrao, igraćeš u građanstvu. Vasiću, vi niste normalni. Sad zaista možemo reći da su otpisani. Treba vam budale, jel tako? Vas da ne primeti da ga pratimo. Jel ide? Ide. A jel ide u rikverc? Ide. Znaš ti šta je to cuk štogon i blajbiger? Ti baš moraš sve da znaš. Jedan vozi, drugi prazni kibu. Beli konj sa dugom grivom, to je sigurno dobar znak. Strašno si me razočarao, stani mi je strašno. Pa 3 godine mi to govoriš. Samo se opusti. Da ja kažem Mikiju. Ako bilo šta primetim, ispašću glup. Poručili su Krstić. Pozdi, Viško! Soko zove orla prijem. Orao pao. Ko je strovan opet tamo? Radislave, preterano sereš. Dobro večer. Uliću bre! Milice, dolazi ti muž. Sveži zec, Duško Dugouško,